još jedan zanimljiv gost na štandu Komneta, Udruženja elektronskih medija Srbije. Gost SOS kanala Plus je Rodoljub Sujanović, koji je direktor Multimedia Musica, a naša tema vezana je za muziku, to jest autorska muzička prava. Ja znam da gledalce to ne interesuje, ali nama je jako bitno koju recimo muziku mi možemo da koristimo u prilozima koje emitujemo i da li uopšte imamo pravo na tako nešto? Dobar dan svima. Za početak. Dobar dan vašim gledalcima. Hvala što ste me pozvali i što imam priliku da govorim za vaš medij ovde na sajmu medija. Velika je čast, pa samim tim evo pokrenuli smo i temu, malo pre smo bili na panelu jednom koji je govorio o autorskim pravima, muzičkim autorskim pravima i u medijima. Ono što je važno i ono što je bitno je zakonska pretpostavka da u našim zakonima Republike Srbije postoji sve to, a postoji i samim tim ako ste potpisnici dokumenta, odnosno ugovora koji definišu odnose između medija i kolektivnih društava, vi ste na veliki jedan način regularni i legalizovani, je li tako? Što se tiče muzike koja se koristi kao background music, često ovde kod nas ljudi uzimaju najveće svetske hitove, podvlače ih i onda dođu u situaciju da sve te svoje emisije pokače na društvene mreže i da im se na društvenim mrežama sve to u jednom trenutku zamrači, da ne kažem da se ukine. To ukidanje ne radimo mi kao nosioci prava ili neko ko zastupa velike svetske kataloge, već postoji nešto što se zovu roboti koji kroz internet idu sada već i čiste kompletnu mrežu. Onda se vlasnici televizija ili tih nekih televizijskih emisija obraćaju nama sa željom da napravimo neku drugu priču i za to postoji isto rešenje, to su nekakve muzičke biblioteke koje služe upravo za te svrhe. Te muzičke biblioteke su legalna muzika s kojom vi i nastupate dalje i radite normalno posao i možete bilo gde, bilo u kom svetu, znači bilo gde i bilo kom serveru, možete da podignete svoju emisiju i niko vam je neće, da kažemo, srušiti, zamračiti ili zabraniti korišćenje te muzike. Kaže do toga što ljudi nisu u toku, kažu ovako, dobro, u redu, ajde sad ću recimo da uzmem nekog Mozarta i nema veze, nemam kome da plaćam autorska prava. Tako je. To je jedan aspekt, jer autorsko pravo traje 70 godina od smrti poslednjeg koautora. Međutim, postoji pravo vlasnika snimka, postoji pravo nekog orkestra koji je svirao tu, tako da opet niste legalizovali svoje postojanje, jer ste povredili druga dva prava koja se zovu autorska srodna prava, proizvođača fonograma i interpretatore. Da bi se sve to izbjeglo, postoje, kažem opet, legalni načini, već samim tim što ste potpisali sa Sokojem, OFPS-om i PIO-om ugovor, vi ste legalizovali svoje poslovanje, ali da biste dobili ta sinhronizacijska prava, šta je sinhronizacija? Sinhronizacija je kada vi jedno delo inkorporirate u drugo delo, to se smatra sinhronizacijskim pravom i to pravo dalje nastaje od ugovornih obaveza između dve strane koje su ga dogovorile. Vi ste inače zastupnik Univerzala za koji deo ove teritorije? Moja firma Recon Publishing, to je druga firma, je nosilac prava, licencni partner Universal Music Publishinga za celu ex-Jugoslaviju osim Hrvatske i za Slovačku i za Češku. Jedan od delova biznisa kojima se mi bavimo su upravo ta sinhronizacijska prava i ta sinhronizacijska prava se ostvaruju na taj način što mi potpisujemo ugovor direktno sa velikim sistemima. U današnjem trenutku imamo skoro sa svim velikim sistemima potpisane ugovore i radimo na tome. Zašto je to važno? To je važno zato što ti veliki sistemi imaju veliku produkciju i onda tu produkciju mogu da prodaju drugim produkcijama, manjim ili regionalnim, sa svim uključenim pravima i na taj način ostvaruju profit za svoju produkciju, odnosno svoju televiziju. Evo, nadam se našim gledalcima delimično jasno šta se dešava, znam da vas to nešto pretrano ne zanima, ali nam je to jako bitno, baš zbog posla koje radimo, ali mislim da se od Rodoljuba Stojanovića ispred Multimedia Musica čuli zaista precizne informacije, pošto je čovjek apsolutno u materiji, apsolutno u toku. Hvala vam puno i puno sreću u daljem radu. Hvala i vama.